Prethodnu nedelju definitivno je obeležila velika svađa u Gadangu. Ko ti je rekao takve stvari? Ajde, nemoj da vičeš. Ma ne vičem, nego ko ti je rekao? Višnja i Anita tvrde da su im Pece i Nikola nudili da glasaju jedna protiv druge. Nek se zakune ona da je Peci rekao to. Ja sad otišao kuće, evo sam. Nastaje pobuna u plemenu. Ljudi, neko laže od vas. Kojoj se priključuje Peđa. Mnogo ste zaigrali. Šta je bilo? Zaigrali ste se mnogo. Ali i sin, Aca. Ja jesam dijete, mene smatra što imam 19 godina, smatrate me svi da sam dijete. Ja vrati vidim neke stvari, ja sam vidio drugi dan kad sam došao na ostrovo, koliko sam. Za to vreme Manobo nema šta da radi. Poludeći čoveče, kako je to sad na danas. Na ostrvu duhova Milenu je pismo od kuće rasplakala. Ona ni ne sluti kojoj se pridružuje na ostrvu. Na maloj borbi Pece osvaja imunitet. On i Nikola su razočarani u svoje plane. Žao bi mi bilo da ostanem sa takvim ljudima da idem dalje, razumeš? Ne mogu, zato idem. Na plemenskom savjetu nestaje Sparta. Kao srpski Spartanac sam ušao, tako ću i da izađem. Nakon 4 izbačene žene od početka Survivora, Nikola je prvi izglasani muškarac. Odnosi u plemenima se rapidno menjaju, ali niko od takmičara ne sluti da ih danas očekuje veliko iznenađenje. Od danas ništa neće biti isto. Jesi me prepoznala tamo, nema šanse. Nema šanse, plava, ja... Kako ti, ne razumem. Jesi vidjela, znači ne možda veruješ, znaš kako se okrenulo sve, sve veko. Pa si se nešto posvađali, šta? Pa ne, nego tačno, znaš, da su se uplašili ljudi od nas, razumeš, jer su vidjeli, ne znam, neki su fiksirali i dalje, razumeš, ovo ono, zakazali na borbama. Pričuću ti posle, znači ono zakazali i sad valjda ih hvata prpa, razumijete, one izgleda. I ovo ono, vide, znaš koliko ima sati, ajde da se oni okrenu. I šta, pa ne znam da ima život posle, a? Da, brad. Nemamo onog na koga smo navikli, jedan od najboljih članova ove porodice, Nikola, meni puno nedostaje, koji god bilo šta da kaže, znam da će svima nedostajati. Pojavila se neka trema, neka panika, nervoza zadnjih tih 2-3 dana, osobeno kod Višnje. Možda je shvatila da će da bude otkrivena u nekim stvari, u nekim namerama.
Ono što je poenta cele priče jeste da kada se čovek oseti ugroženim, on je onda spreman da radi svašta. Rekao sam Nikoli, Nikola, nije da smo ja i ti nevini u ovoj igri u Survivora, nego neko nam radi neke stvari, znala je ona da dolazi opasnost od onih bolji koji treba da idu sad. Mislim da je Višnja postala crni đavol ovog plemena, jer sve što smo svi gradili tokom ovih 15-16 dana uništio je jedan čovek. Vreme je bilo. Jutro ostavljamo borbu. Ne, Peđo, nismo svaki dan na borbama. Ovo je nešto novo. Na borbi neprijatelju se biraju. Neka svako ovde dođe i u tajnosti svoj spisak preda. Molim? Peđa ispo sigurno. Ništa. Ja Peđa. Meni se javilo noćas da je Peđa mi je upao. Ja se javio? Javio se. Ne, ja ću da se borim za Peđa. Hoću da vidim da li što se meni javlja. Peđa. Ajde, ko će prvo? Ajde, Ana, ajde, idi ti prvo. Ajde, treba ovo da se odpeđa. Ja prvo. Da. Ajde. Pa ne znam koga da biram. Ajde. Ajde, piš nešto. Ja ću pet. I ja. A jednog samo, biraš ili više? A možda ti tamo piše spisak od njih sedmora. Ana, hoćemo li? Pa nije tako jednostavno. Pa ne znam da li... Nemoj, ne u tajnosti, piši tajnosti. Ne na sve. Imam komarec na dupe. Ništa kaže, kao nabroji od 1 do 10, 1 do 9, kao koji ti je najbitan u plenu. U naše pleme. Ja znam tačno šta će ovo biti. Naše pleme ovo? Naše pleme. Pa to je lako, čoveč. Da. Viš ti biraš što je neprijatelj svog plemena. Svi smo htjeli da se nešto dešava, nešto novije, da ne... Ne, ali jesu, dešava se svaka čast. Evo, aplauz je. Spontan jedan, da je ne tučio. Ne, možda zamena tipa promjena pola, samo na primjer, ako mene izaberu, možda te promjenu pola, ići i daš ovo. Ja, u mangu, pa znam da to želim. Ovo je srki kao face offer. Potajno se tome nada. Da. I daju mi Anitinu facu, znaš, skinu moju i Anitinu. Da, na sljedećoj igri dođe duplo opasniji. Misliš tako? Da. Znači, ako premena dobije najveći broj glasa, bude najviše broj 1 kao mjesto. I za stalno. Da, on ide tamo. A recimo Nikola, tamo dolazi nama. Da. Za stalno ili na pagano, to ne može znati. Ne, znam ja. A ti mu pročini. Pa ja neću da naše pleme razdvajaju. A šta ima veze, malo razbiju? Biraš neprijatelj. Biraš neprijatelj. Ja si vas se frka, ne, opisiva. Ajde, dole! Go! Ti devojku nećeš. Još nisam videla da neko vrtska ramenima. Neprijatelj se biraju, a?